Kada dođem na ovu divnu pijacu u bloku 44, moram da posetim i vas, organske proizvođače. Dobar dan, moje poštovanje, odakle ste? Mi smo iz pivnica i dobar dan. Dobar dan, naravno. Prohladno je, baš da. Onako lepo. Kako se vi navikavate na ove temperature? Pa mi smo naviknuti, mi radimo po zimi, tako da ove nedelje smo sadili voćke, tako da bilo baš hladno i... Koliko godina ste ovde na pijaci? Ovo je četvrta godina. Kada ste došli prvi put na pijacu pre 4 godine, kakva je bila reakcija svih ljudi, naravno potrošača, kakav je vaš bio utisak, a kakav je sad taj utisak, da li se nešto promenilo? Pa promenilo se mnogo toga. Upoznali smo se sa mušterijima, na početku smo došli, bili smo novi, nismo znali nikog ovde, znači to je bilo tako krog u nepoznato i onda kako smo počeli već da radimo, prodajemo, imali smo jednu teskicu, sad smo se proširili na 3 i imali smo nekoliko proizvoda, te proizvode smo prodavali, ljudima se to svidelo i počeli su da kupuju, tako smo razvijali odnos sa mušterijama i sad imamo i prijateljski odnos sa mušterijama, a s druge strane smo proširili ponudu, tako da imamo mnogo što šta više da im ponudimo nego ranije, jer smo paralelno kod kuće razvijali proizvodnju, usavršavali, učili smo se, a ovde kad smo došli, tad kad smo došli, to je bilo sve novo za nas, tek smo kretali dok smo se uhodali u proizvodnji, a i u prodaji. Da li je teška organska proizvodnja? Ako ne volite, je teško. Ako volite, ima puno posla, ima puno rada, radi se po hladnoći, radi se po zimi, ali ako voliš, onda ti nije teško. Po čemu se organska proizvodnja razlikuje od konvencionalne što se tiče same proizvodnje? Pa sama proizvodnja nema upotrebe pesticida na bazi hemije, znači nema hemijskih pesticida, nema herbicida koji suzbije korove i nema veštačkih đubriva. Znači, đubri se prirodnim putem, štiti se koliko se može štititi s prirodnim preparatima i mora se voditi mnogo računa o prevenciji, znači da se spreči neki problem. Naprimjer, mora se poštovati plodored, da, na primjer, ne može svake godine da se ga i na istom mjestu ista kultura i moramo to tek taktički da razmišljamo da smenjujemo te kulture i da se zemlja može očistiti od patogena koji napadaju određene kulture. Ja kad dođem na neku tezgu, obično me oduševi neki poseban proizvod. Za ovaj put sam izdvojila ovu biljku, korenastu biljku. Koja je ova biljka za sve ljude koji ne znaju? To je liči na đumbir, ali nije đumbir. Čičoka. To je čičoka, tako je. Moramo da otkrijemo, ova biljka je izuzetno korisna za sve dijabetičare pre svega. Šta ona ima još od benefita, zbog čega ljudi kupuju? Ima folnu kiselinu, što je značajno za žene koje su u drugom stanju, trudnice. I ima puno gvožđa u sebi, tako da... A fina je za jelo, tako da neutralnog je ukusa. Da, tako da. Moramo da pređemo na ovu drugu tezgu, zato što se ja uvek oduševljavam ovim proizvodima. Ovo su neki finalni vaši proizvodi. Jeste. Da li je teška prerada i šta vam je lakše, da proizvodite ili da prerađujete? Pa radimo paralelno jedno i drugo, tako da teško reći šta je teže. Komplikovanija je prerada, mora se mnogo voditi računa o mnogo čemu, mnogim faktorima, o higijeni i o... procesu proizvodnje, da se ne bi pokvarilo nešto, da se dobije dobar ukus, treba potrefiti. Pošto radimo kombinacije sokova, na primjer kruška, kajsija, kruška, višnja ili tako te neke proizvode, onda mora se potrefiti ukus da se dopadne većini ljudi, većini mušterija i onda moramo da čujemo povratne informacije od ljudi koje kupe, da li vam se svidilo, šta biste promenili, šta biste dodali, da li treba povećati krušku ili treba smanjiti krušku, povećati kajsiju, tako. Treba potrefiti ukus da se... Šta se sve nalazi u ovoj flašici? U ovoj flašici se nalazi samo voće, čisto voće, organsko voće. Organsko voće, da. Organsko voće kajsije i kruške. Što je hladno sređene, nema šećera, nema konzervansa, nema nikakvih aditiva. Znači, istedi se na hidrauličnoj presi, sipa se u flašu, flaša se zatvori i stavlja se u pasteur kadinu koja je zagrejena na 80 stepeni i tu stoji pola sata da se to pasterizuje i posle toga može stojiti 2 godine. Dakle, sačuvani su svi hranjivi sastojci, sve hranjive vrednosti, imamo i ovako neke manje, ovo je aronija. Jeste. Znači, krvna slika, sve što nam je potrebno, koje još sokove imamo? Imamo višnju, višnju jabuku, višnju krušku, jabuku kajsiju, krušku kajsiju,
onda sok od grožđa, to nam je novitet ove godine, pošto smo imamo mali vinograd koji se tek razvija, tako da to verujemo da će nam u perspektivi biti mnogo zastupljenije. Onda kombinacije sa malinom, kombinacija jabuka kupina, imamo malo i šargrepa jabuka i jabuka cvetla. To je dosta popularan šargrepa jabuka, pogotovo za decu. Što se tiče organskih leblebija, organskog sočiva, sve su to nekako mahunarke koje takođe imate. Šta sve imate od njih? Pa, mahunarke su bile jedna od prvih kultura koje smo počeli da gajimo kad smo se upustili proizvodnju, pošto one nisu toliko zahtevne. A s druge strane su veliki rizik. Jedne godine uspe, a neke godine nemate skoro ništa. Da li imate i pasulj? Imamo pasulj, da. Da li je teška proizvodnja pasulja? Mnogi beže i kažu da u Srbiji više ne može da se proizvede dobar pasulj. Jeste teška, pogotovo ova godina je bila teška, zato što je bila suša. Bila suša u momentu kad smo posadili pasulj, pala je kiša i posle toga sve do berbe nije bilo kiše. I jako je podbacio i umanjio se 80% rod nego što je inače. I ima puno ručnog rada, treba prvo da se probere da se poseje, kad se poseje onda mora da se oplevi okopa, održava se parcela čista da bi se mogla skinuti, onda kad se skine mora da se ili kosi ili čupa, tako da onako dosta puno rada ima ručnog, a na kraju mora da se ide kroz selektor i onda još mora se ručno probere da bi se donelo na tezgu. Naravno, koje su to sorte pasulja? Ove godine imamo samo tri sorte, pošto su sve ostale podbacile. Inače imamo 7 sorti. Ove godine imamo trešnjevac, brown, crni i šoder. Možemo da vidimo tu poslednju sortu, da vidimo kako izgleda i zašto se ona koristi. Ovo je treća posebna vrsta pasulja, piše organski pasulj, naravno imate sertifikat da ste organski proizvođač. Kako se upotrebljava ovaj pasulj i zašto ga domaćice najviše koriste? To se koriste najčešće za salate ili za retke čorbe. To je jedna vrsta mediteranskog pasulja, tako da za laka jela, tako da nije neke guste čorbe. Tako da... da, nije kao trešnja, tačnije trešnja. Da. Da. On se koristi za kuvanu čorbastu. I on ima najniži glikemijski indeks, znači odličan je za dijabetičare. Eto. Da. Pored toga imate divne proizvode, imate luk, krompir, naravno slatki krompir. Da li je on sad zastupljeniji nego pre 4 godine kad ste vi dolazili na pijacu? Jeste, tad ga nismo toliko radili, tako da tek smo počeli da razvijamo pre 4 godine, otprilike kad smo i krenuli da dolazimo. Imamo 4 sorte, imamo ljubičasti, naranđasti, rozikasti i beli batat. Dobro, koja je razlika između ta tri bateta? Pa, po nutritivnom sastavu je najkvalitetniji ljubičasti, pošto... Mi znamo za ovaj naranđasti, on je najzastupljeniji. Da, on je najzastupljeniji u neorganskoj svetu. Tako da, a u organskoj ga je jako teško proizvesti, zato što ga napadaju razni insekti, ovi nematode i tako dalje. Naravno, savjet nutricioniste posle pijace, uvek volim kad dođem ovde kod tebe i onda lepo popričam o svim benefitima koje smo videli od svih namirnica koje imamo na pijaci. Današnja tema posvećena je našim starijima, tako da danas pričamo o bakama i dekama, kako izgleda njihova ishrana i sa čime se oni susreću, tačnije kakve probleme imamo. Znamo da smo navikli na našu tradiciju u ovo doba godine, kao što su neki čvarci, sremski kulen, sremski sir i to sve onako ume da bude dosta kalorično, kako se brinemo protiv toga, tačnije kako se borimo protiv toga i na koji način, kojim namirnicama. Evo ovako, Tamara, jeste u pravu si, polako stižu ti neki kalorični proizvodi, ali naše stare generalno nemaju problem sa tim nekim kaloričnim namirnicama. Kažu, što smo stariji, to nekako teže podnosimo i zapršku, i meso, i prženu hranu, i te neke čvarke, i te neke domaće proizvode.
Stari ljudi generalno imaju problem sa tim što mogu manje da pojedu hrane. Sa druge strane, imaju niži nivo proteina ukupnih u organizmu, slabija je neka mišićna masa, imaju problem sa žvakanjem hrane zbog prosto samim tog nekog prirodnog nedostatka zuba prosto u tom nekom starom dobu. I onda njima treba nekako na drugi način prilagoditi ishranu, znači uvesti neku veću količinu proteina kroz neke namirnice koje se lako žvaću. A sa druge strane, imaju problema i sa tim nekim vitaminom C i generalno sa mineralima i vitaminima, jer se oni slabije iskorištavaju kroz ta crijeva, prosto godine urade svoje. Tako da, ishrana stari koja je veoma malo zastupljena i o kojoj se generalno malo priča, a veoma je važna, prosto treba je malo ispotencirati i više se pričati o njoj. Znači, trebamo se malo više edukovati. Jeste. I naši stariji trebaju da obrate pažnju, ali ne samo naši stariji, nego i u nekim mladim godinama, u nekom srednjem dobu, zato što koža i naši organi pamte. Je li tako? Tako je, upravo si. Naravno, od starta treba voditi računa o ishrani. Ali prosto kod starih ljudi nekako ljudi to zapostavljaju. Kažu, ma nema veze šta će meni, ja sam stara. Treba prosto svoj život voditi onako punim plućima, bez obzira koliko imamo godina. I kažu, to su nekako najbolje godine. Zašto su najbolje? Pa bolje nemamo. Prosto treba voditi računa i tada o svom zdravlju. E sad, kako uzeti veću količinu proteina, a da to nije problematično neko meso koje se teško žvaće? Uvijek imamo varijantu hrane koju ili, ako je meso u pitanju, sameljemo, pa onda jedemo kroz neke punjene tikvice, paprike, u redu su i sarme ako se na pravi način spreme, pa imamo neke raznorazne musake. Što se tiče mlečnih proizvoda, oni treba da budu široko zastupljeni. Prvo što kod starih ljudi u kostima se teže, u kosti se teže apsorbuje taj neki kalcijum, treba konzumirati te neke mlečne proizvode. Najbolje, naravno, fermentisane da bismo dodatno poboljšali tu neku bakterijsku floru. Jogurt, kiselo mleko, znamo, naši stariji vole kiselo mleko, imamo ga domaćeg na pijaci, imamo domaći Milleram i to ne na svakoj pijaci, nego na tvojoj omiljenoj, a to je definitivno pijaca u Zemunu i to kod Žike. Ovim putem pozdravljamo Žiku, on ima specijalnu mašinu koja pravi Milleram, tako da možete probati taj divan fermentisani mlečni proizvod i na jedan lep način spojiti i lepo i korisno. Apsolutno, još su bolje ti neki domaći fermentisani mlečni proizvodi. Što se tiče tog nekog vitamina C koji se teško koristi što smo stariji, njega možemo konzumirati, ne moramo žvakati voće. Znamo da je teško zagristi jabuku, krušku, dunju, pogotovo ili ne znam, bundevu. Uvek te neke namirnice možemo smiksati, napraviti neki smuti i samim tim popiti to voće. Dakle, uvek se nekako može ukombinovati da ta ishrana stari bude dobra, da bude raznovrsna, da unesemo sve različite vitamine i minerale, a da pritom ne moramo da jedemo hranu koja se teško žvaće, koju slabije podnosimo, slabije varimo. I naravno, one osnovne preporuke uvijek važe. Nema prženja, nema zaprške, nema grickalica, nema nekih tih sokova koji prosto nemaju u sebi ništa drugo nego proste šećere. Znači, voće, povrće, orašasti plodovi, malo tako proteina je. I žitarica. Orašasti plodovi se uvijek mogu samleti, uvijek mogu da budu deo neke salate, uvijek mogu da budu deo nekog jela. Tako da generalno možemo jesti sve namirnice i one se mogu dobro prilagoditi i ishrani starih ljudi. Ovde, ove tezge, ovde smo završili, imamo ovde beli luk, imamo kiseli kupus, naravno, pretpostavljam da ste zadovoljni kako se kupuje beli luk, zato što je Beograd, pa svi misle da Beograđani ne jedu beli luk, naprotiv, ja mislim da ga baš konzumiraju. Pa, u suštini, beli luk više grepa, da, oni se najviše prodaju i najviše kupuju. Beli luk je čuvar našeg zdravlja, tako ga mi promovišemo. Prirodan antibiotik. Prirodni antibiotik i mnogi ga koriste po
povećanoj količini sad u vreme ove pandemije. Da, naravno, pored toga imamo kiseli kupus ribanac, da, imamo kiseli kupus glavice. Da, da. Kažu ljudi, uvek se na pijaci traži koja glavica više kiselog kupusa. Na koji način vi kiselite? Pa, to radi moj kolega iz udruženja. Mi smo udruženje organskih proizvođača, tako da to radi kolega Dalibor i on se specijalizovao za proizvodnju kupusa i počeo je ove godine da i kiseli kupus, tako da... Vrlo lepo upakovano, da, moramo da kažemo, da, nije u buradima, pa nije, vi da vadite sada ovde, da, da, dajete... Ovo je higijenski, u popakuje i sve naše proizvode gledamo tako da... Što kulturni i higijenski... Što se tiče ostalih proizvoda, nema šta nemate. Od ljubičastog kupusa preko običnog kupusa. Šta je najzastupljenije od kupusnjača? Tačnije, koja kupusnjača se najviše kupuje? Pa, karfioli i brokoli se najviše. Da, definitivno, najviše. Za da čorbice. A i kupus, isto došao. Ljubičasti kupus da li je postao popularan? Pa, on tek dolazi. Tek počinju ljudi da ga isprobavaju, nije toliko još zastupljen u prodaji. Pošto sam ja neko ko se zalaže za životnu sredinu i našu okolinu, ja uvek apelujem na naše drage gledaoce da nose cigare na pijacu, da ne koriste plastičnu ambalažu i plastične kese. Šta vi mislite, da li oni dolaze sa cigarima, u kojoj meri i da li trebamo još više da podignemo nivo svesti o plastičnoj ambalaži? Apsolutno, apsolutno. Tu vas podržavam potpunosti i ja se zalažem za tu ideju da i ljudima kojima god uvek pitan da li želite kesu i ako ne mora da se da kesa, onda gledamo da upakujem dva proizvoda u jednu kesu, da se spoji, da se što manje kesa troši. To je koliko ja mogu da doprinesem i postičem ih da donose sa cegerim ili onim torbama što se vuku. Da, kolicima koja se vuku, da. Vidimo ovde divno blitva i tikvice su vam u kantama sa vodom. Zbog čega? Da li se tako čuva svežina proizvoda? Da. Tako da držimo blitvu i rotkvice u vodi, pre nego što izložimo, da kad izložimo izgleda savršeno, izgleda sveže, lepo, da je sad ubrano iz bašte, što na taj način se i čuva da ono održi, pogotovo sad u hladno vreme nije toliko kritično, ali na primjer u jeseni, proleći kad ima još sunca, kad je viša temperatura, onda blitva brzo vene, rotkvice brzo venu, ali kad su u vodi, onda mnogo duže ostanu sveže i lepe. Naravno, za kraj emisije, zbog čega je važno da kupujemo domaće proizvode, zbog čega je važno da dolazimo na pijacu, da li upravo ta svežina proizvoda koju nam donosite? Pa, pijaci uvek imate najsvežiju moguću robu. To je definitivno, jer u markete treba par dana dok se iznese to tamo, pošto mi snavde imamo markete. I onda ta salata koju odnesemo tamo, sigurno prođe dan ili dva dok se ona dođe do tog frižidera gde je izložena, tako da na pijaci definitivno najsvežija, a zbog čega je bitno da se kupuje domaće i organsko je da se postiče domaći proizvođač i na taj način, ako se kupuje još i organsko, postiče se zaštita životne sredine i prirodnih resursa, jer se postiče takva proizvodnja koja vodi računa o tome, jer organska nije samo da se dobije proizvod koji nije zagađen, koji je čist od hemije, nego i da se doprinese očuvanju prirodnih resursa gde ti proizvodi rastu. Za kraj emisije moram da se zahvalim što ste izdvojili vreme za nas i za našu emisiju. Naravno da poželim srećan rad i lepu prodaju, pa se vidimo i u nekom narednom periodu. A i vama moram da se zahvalim što ste i ovog jutra bili uz nas. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi savjet nutricionista. Do tada ostanite uz program Agrotelevizije. Prijetno!